I get those goosebumps every time you come around, yeah. You ease my mind, you make everything feel fine. Worry about those comments, I'm way too numb, yeah. Cause way too dumb, yeah. Jebi ga. A vi što govorite da šta proba, jeba? I čekaj sad, bez evancije. Jel vi stvarno mislite? Sad ne vidim, dobra muzika. Jeste. Jel vi stvarno mislite da će ovo probat? Čekaj, jel vi men stvarno mislite da će ovo probat? Šta vi mislite da sama pička da ne smijem ovo probat, jel? Vi mislite da mi mane muda? Da mu? Nemojte ba. Nemojte ljudi i lajkujte stream. Čekaj da vidimo jel ima 1000 lajkova. Ako bude 1000 lajkova možda i probam. Kurači za 1000 lajkova ovo. Pa 10.000 lajkova onda bi... A dobro sad ja pretjerujem, ne igram GTA da imam toliko. Evo na 650 lajkova smo. Vidi ovo. 1000 lajkova je motivacija da probam ovo. 1000 lajkova je motivacija da probam ovo. 2000 lajkova ono predomislim se. Znaš ono, možda fakat je content. A kaže, čoda čisti zube sad. Hoću pičke, hoću pičke, hoću pičke, hoću pičke. Da to laj, ali daj. Alo mala, pičke daj. Boli me, kurac me boli. Znači, Pantela, nemoj se kurčiti, znači, neću probat, nema šanse, znači. Džaba ti 30 eura, znači nema šanse da ja ovo stavim u usta. 30 eura je 30 eura, pa nek oni izvole, znaš. A ja ba. Nek oni ba, 30 eura. Ono, kad skontam ono jebote, dobro je, znaš. Znači, predobro je, bez zajebanci vam govorim. Ono, još par mjeseci. Samo ću vam reći još par mjeseci. Vidjet ćete moju jebenu transformaciju. Uslikao sam se bez majice u martu. April, tako nešto. Znači, tako sam nešto. Uslikao. I kad napravim, znači za par mjeseci, kad napravim, vidjet ćete, majke, znači. Jebote, ne možeš otkinti ovo ba. Ovo Nora može sam otkinti. A ne, bez jebancije. Bez jebancije vam govorim. Aj sad da vidim koja djevojka želi da mene poljubi. Koja djevojka želi da mene poljubi poslije ovog? Ali vidi, ovo ti čini zube bijelim. Ne bez jebancije ljudi, pedigree. Ovo ti čini zube bijelim. Ovo ja Nori kupujem da joj budu zube bijele. Majke mi. Ja ovo njoj kupujem da joj budu zube bijele. Pa, i šta se vi sad nešto smijete, ne? Jel nešto nije jasno možda? Možda odem sad u pičku lijepu maternu. Kuki, brate moj, Jesse, brate moj, šta ima, kakav si mi? Kako si, šta radiš? Šta ima, brate moj? Evo baš probavam, pokazujem ovaj rajm malodobnoj. Pokazujem pedigree. Ovaj sponsor večerašnjeg live streama, Daily Oral Care. Daily Oral Care.